dobrodošli na konferenciju za novinare povodom poslednjeg kola jesenjeg dela Jelen Super lige, u kome se Jagodina u nedelju od 13 sati sastaje sa ekipom Spartak Zlatibor Vode iz Subotice. Današnji gosti konferencije za novinare su pomoćni trener ekipe Jagodine Vladan Petrović i igrač Jagodine Aleksandar Stojković. Izvolite. Dobar dan, pozdrav prisutnima. Pa u najavi ove utakmice bih prvo poželao da nas ovo lepo vreme do nedelje zadrži, da se zadrži da možemo u regularnim uslovima da odigramo ovu utakmicu, da publika dođe u što većem broju i normalno da na kraju zabeležimo veoma važnu pobedu. Sama utakmica je veoma bitna, sve strukture u klubu su ove nedelje, odmah posle utakmice sa Borcem u Čačku prošle nedelje, koja je takođe bila veoma bitna i značajna za nas, usmerena na ovu utakmicu. Aktivnost svih ljudi u klubu, radne zajednice, oko pripreme terena je sve bilo u funkciji da zadnje kolo dočekamo i da ostvarimo pobedu. Ekipa je maksimalno motivisana, pripremljena, imamo određene kadrovske probleme, ali nadam se da će da se uspešno završi i da na kraju jesenje sezone se oprostimo od navijača pobedom. Dobar dan. Šta imam da kažem? Mogu samo da obećam u ime moje i saigrača da ćemo da se borimo, da se oprostimo od navijača pobedom i da odimo svi zadovoljni na pauzu. Toliko. Hvala. Pitanja? Za povrede. Što se tiče tih kadrovskih problema koje je Vlada pomenuo, najviše se odnosi znači na povređene igrače koji broj se nije smanjio ni ove nedelje, čak možemo reći da se i povećao. Uz njih dodajemo i Nenada Šljivića koji ima 4. karton i nema pravo nastupa. Dalje tu su već duže povređeni Saša Marjanović i Lukić, a njima su se pridodali i Dejan Đenić koji je obnovio povredu lože prijateljskoj utakmici u Nišu protiv Sinđevića, kao i Bojan Živković. Mi smo učinili sve napore da njega sačuvamo od te utakmice kako bi bio spreman za utakmicu protiv Spartaka, međutim on je na treningu zadobio povredu kolena, tako da gotovo siguran i on neće biti u sastavu za ovu utakmicu. To je što se tiče toga. Može da se desi da čak na ovoj utakmici debituje neko i od igrača koji do sada nisu bili uopšte ni na klupi. To je to.